a osvesti televizije Dević. Sveti Trifun živeo je u 3. veku. U svom životu bavio se domaćom ekonomijom i čuvanjem gusaka, ali pošto je bio odan Hristovoj veri, Bog ga je obdario darom čudotvorstva, te je mnoge bolesnike od raznih bolesti molitvama lečio. On je ujedno i zaštitnik vinogradara. Meštani sela Rakinca, izlaskom u vinograde i orezivanjem loze, obeležili su Svetog Trifuna, zaštitnika vinogradara. Povodom današnjeg dana Svetog Trifuna, pozivam sve vinogradare da krenu sa rezanjem vinograda. Posle rezidbe preporučio bih im da izvrše zimsko prskanje. Sredstva za zimsko prskanje mogu da nabave u svim dobro snabdevenim poljoprivrednim apotekama. Normalno gde ima i kvalitetnih makaza, felka, kunda i tako redom. Želeo bih da pozdravim sve vinogradare, da im čestitam Svetog Trifuna, da im poželim dobru i rodnu godinu. Ono što sam hteo danas da kažem za ovaj današnji praznik, on je dvostruki praznik kao što je poznato i oko njega se otimaju ljubavnici i vinogradari. Mislim da su vinogradari u prednosti jer oni mogu da budu i ljubavnici prema vinu. Dakle, tu je njihova prednost. I zato se taj praznik slavi kod nas vinogradara. Kasna rezidba smanjuje rod, a ova rana rezidba pomaže većem rodu. Ono što mi se plašimo da rano režemo, to je zbog eventualnih kasnih mrazeva. No, tih mrazeva u zadnje vreme kasnih mnogo i nema, a drugo, da bi loza izmrzla i da bi stradala, onda treba da bude mraz negde ispod minus 20. Dok ova, kod mene, konkretno u mom vinogradu, rezidba je u dve faze. Prva faza je ova rana, gde ja očistim, kao što se vidi, eliminišem sve ono što ne želim da ostavim, da rodi i da ostavim za iduću godinu. Dakle, to je već eliminisano, a nešto kasnije, kad počnu topli dani, onda ja ovu lozu rasporedim po žici, povežem i imam ovde, mogu da vam kažem na ovaj način, jedan od najvećeg roda. Naime, i to nije dobro, primetio sam, jer taj veliki rod utiče na kvalitet, dakle, smanjuje se kvalitet, pa ću sada na jedan novi način da ostavim i odgovarajući adekvatan rod i normalno vodiću računa o posebnom kvalitetu. U vreme Miloša Obrenovića, pošto je vidio da mi slavimo slavu i sečemo kolač na rakiju, izdao je naredbu da svako domaćinstvo koje ima uslova mora da podigne bar 10 ari vinograda da bi sekli kolač na vino. E sad, znate kako, onaj ko nije slušao šta kaže Miloš Obrenović, bilo je odmah 25 batina, tako da su ljudi to počeli da se bave time, da se bave vinogradarstvom, i onda dolazi ono loše vreme, bolesti koje je potpuno uništilo vinogradarstvo u našim krajevima. Mi danas isto imamo slavu kao i katolici, i mi. Oni imaju to Valentinu ili Valentina, a mi imamo Trifuna. A taj Trifun je kod nas služio odmah posle januara, jer sad je ovo, nije februar, nego 1. januar. Pa smo mi tada, moj otac pričao, čekamo jedino Trifuna da nam pusti u garak u zemlju, da se i mi zagrejemo, jer su drva dotrajala. Prema tome, ne treba danas o politici, nego treba danas o vinogradaru. Jer smo mi zadržali naše to da je vinogradarstvo, a oni neka se ljube tamo koliko god hoće. Ali mi moramo dalje da riljamo i da režemo i da prskamo da bismo na jesen imali vajdu od svega toga. U nadi da će godina biti rodna, vinogradari u Rakincu orezali su prvi čokot, spremaju burad, a neretko i nazdrave. Ajde, živjeli!